Може да почети, кой види го снапни, че учи унутра. Надам се... Не чуеш, Петре? Ай, го учи се сад. Кажи. Пре свега да вас поздравим, да вам се захвалим што сте дошли на ovaj otvoreni stol koji smo jednostavno nazvali otvoreni stol, okrugli stol o Crnoj kući. Pratili ste naše izjave, pretpostavljam da ste izjave Omnijski centar CK13, pratili ste, pretpostavljam, isto izjave Centra za nove medije Kuda.org, pretpostavljam da ste svi manje više upoznati sa problemom. U tom smislu, ovaj okrugli stol ne bi trebao baš da ponovi sve naše sve one stvari koje smo izneli u našim izjavama, naprotiv, ovaj okrugli sto bi baš trebao da pokrene neka druga pitanja koje se postavljaju nakon postavljanja javnog pitanja o tome šta će biti sa kućom. I ovo je jedan od načina, kažemo, jedan od načina da izađemo iz tog međusobnog ping-ponga u kom su se našli Omnijski centar CK13 i Centar za nove medije Kuda.org. Praktično želim kroz ovaj format da postavimo pitanja, da razgovaramo i da uradimo ono što od početka i mislimo da radimo i bar nastavimo da radimo. To je zaista da otvorimo javni govor, javni prostor, dijalog o tome šta je Crna kuća, šta je bila i šta može biti i šta se zapravo dešava. Mislimo da je to pitanje koje i naše udruženje koje iako od 2011. godine upravlja centrom ne može samo da odgovore na ova pitanja, niti smo tu ikada mislili da radimo i baš smo se uvijek nekako trudili da to zaista bude stvar od javnog interesa i stvar zajedničkih poduhvata. Dakle, u tom smislu kad se pitamo o kući, naravno, svima je bitno da zna, sve vas interesuje da znaju sad postoje pitanja, prvo šta će biti sa kućom. Ajde prvo, prvo što imamo šta će biti sa kućom i dalje neizvesno šta će biti sa kućom, za nas je pitanje i ako kuća opstane, kakva će kuća opstati i kakva kuća treba da bude. U tom smislu, ova rasprava o budućnosti kuće je pokrenuta jer smatramo da je ugrožen javan i slobodan karakter Omnijski centar CK13, odnosno Crne kuće. Smatramo da su potezi Kuda.org jedni od najtežih udaraca koje je ova kuća doživjela, a vezano za upravo ova dva momenta slobode, autonomije i javnosti. Iako je Kuda.org najavila, iznala svoje namere, da ponovo otvara kuću, da poziva organizacije, da pravi asocijaciju kako bi se vratila izvornoj ideji osnivanja Omladinskog društvenog centra CK13, koji podrazumeva zajednički rad i zajedničko delovanje više organizacija iz centra. Smatramo da iza ovoga stoje dva problematična momenta na koje se Kuda.org direktno poziva. A to su momenti pozicije Kuda.org kao osnivača kuće i vlasnik, i kao jednog i kao vlasnika kuće. Smatramo da su ove dve pozicije na koje se Kuda.org poziva i sa kojih poziva na stvaranje, na kreiranje, na upisanje u nove asocijacije, da su ta dva momenta koje su suštinski strana javnosti, karakteru javnosti i autonomnosti Omnijskog centra CK13. Kuda.org, što se nas tiče, mi nikad nismo, što se tiče našeg udruženja Omnijski centar CK13, mi nikada nismo sporili ulogu koju je Kuda.org imala u osnivanju kuće, ulogu koju je imala u osnivanju našeg udruženja, to ni sada ne radimo. Sve ono što može delovati kao negativna kampanja prema Kuda.org zapravo je naš direktan odgovor na ono što smatramo principijelnim narušavanjem ova dva principa javnosti i slobode centra. Budući da se Kuda.org decidno isključivo poziva na pravo kao osnivača i pravo vlasnika, pre svega smatramo da iza toga stoji
praktično prikrivanje, neka vrsta prikrivanje, prekrajavanje i stavljanje po strani uloge svih onih koji su na bilo koji način učestvovali u stvaranju kuće. Kuća se otvorila svakako 2007. godine, ali kuća se iznova stvara. Puno ljudi ovde prošlo, puno organizacija, puno je bilo konflikata, puno je bilo toga što se zajednički uradilo. U tom smislu smatramo da je jako bitno da, bar da kažemo da mi u tom smislu shvatamo udine namere, da su to namere koje praktično sklanjavaju, stavljaju po strani sve onim koji su pre svega učestvovali u osnivanju same kuće, kuda jako retko kaže da ona je jedan od suosnivača. Kad se zalete, samo govore da su osnivači. Kad uzmu obzir druge momente, kažu da su suosnivači. I to je jako bitno. To je jako bitno, jer osim kuda ovu kuću su otvorili organizacija Pružog i alternativne kulturne organizacije. To je jako bitno reći. Osim toga, iako od 2011. naše udruženje, Omladinski centar CD13, ja se nisam predstavio kome ne znam, ja sam Ozren Lazić i ali toliko sam poznat ovde da pretpostavljam da ne mora se, da, toliko smo se uzurpirali da se ne predstavljamo, izvinite, prosto odgovornost koju imam, prosto sam zbog toga zapostavio tu formalnost, nemojte uzeti za zlo. Čak ni Kudor nije jedini osnivač ni udruženja Omladinski centar CK13, pored Kudor, tu su još devet osnivača udruženja Omladinski centar CK13 od 2011. Kažemo, upravlja i preuzima najveću odgovornost što se kuće znači. A ono što je najgore, po meni, a mislimo da je zbog čega je bitno da razgovaramo, jeste da da je cijela ova priča se svodi na to da je ovo sad interni problem te organizacije. CK13 bude od. Smatramo da u ovom procesu, to je ono što želimo da naglasimo, da u ovom procesu se nekako isto stavljaju po strani, se stavlja po strani šira javnost, stavlja se po strani sve organizacije, svi aktivisti, svi umetnici, svi volonteri, individue, pojedinci, pojedinke, kako god, mediji, koji su na bilo koji način bili povezani sa kućom. Od toga da su realizovali neke svoje programe, do toga da su podržavali naš rad, do toga da smo ih mi pozivali ovde da zajedno nešto radimo, da smo se projektno sarađivali, da li se sam ustupao prostor, kako god, smatramo da je to ono što je ideja kuće. Dakle, otvoren prostor za sve koji se zalažu za iste vrednosti, za koje se zalažemo i mi. U tom smislu, za nas nema razlike između našeg udruženja i svih drugih koji učestvuju u stvaranju kuće. I u tom smislu, kuća zapravo, smatram da kuća dobro radi onda kada zapravo reflektuje stanje na aktivističkoj sceni i u civilnom sektoru. I u tom smislu bi se ponovo pozvao na čudinu izjavu da njima predstavlja kompliment zbog toga što je toliki broj ljudi izrazilo podršku u našem udruženju i kući da opstane. Ta vrsta apropriacije, zasluga za to što je kuća sada je za nas krajnje problematična, jer upravo kuća je zato otvorena i ona otvorena da bi se u kuću, u prostor, da bi se upisali ljudi. Bez ljudi kuća ništa. I u tom smislu, podrška koja je nama iskazana, mi nećemo reći da nam to laska, da nam to predstavlja kompliment, naprotiv, to vidimo kao veliku odgovornost i stavlja nas pred veliku upitanost. Jer ta vrsta investicije koju ljudi pokazuju prema kući, nam zapravo govori da nismo sami u ovome, i ako se naše udruženje nekad zaboravi upravljanje ovom kućom, kao da je jedina ovde, to je prosto, tako kažem, postoji taj horizont iz kog je nekad teško izaći kad ste u stalnom zadatku da mislite u kući. I
ova podrška zapravo jeste moment kad smo i mi počeli da postavimo nama pitanja i jeste moment velikih preispitivanja unutra, baš ono kad bih rekao, unutrašnjih preispitivanja. Jako je teško, ne bih ja sad ponavljao sve ono što smo već govorili vezano za, vezano za naše dosadašnje izjave, a ću podsjetiti sljedeću stvar. Moment koji sam, i na drugi moment koji mislimo da je jako bitno da se razmontira, a to je kad se Kudaor predstavlja kao osnivačem, nego vlasnikom ove kuće. Zahvaljujući toj moći vlasništva, onog momenta kad je CK 13 iznao dva zahteva prema Kudaor, prvi zahtev da se kuća preda, a vlasništvo na kuću da se preda Nemačkoj fondaciji SKL koja je pomogla i osnivanje ove kuće. Druga stvar jeste da se Kudaor i CK 13 formalno razdvoje. Kudaor je iskoristila svoju moć kao vlasnika da nam postavi... Da nam ispostavi raskid ugovora o korišćenju prostora. Danas nama ističe tih mjesec dana roka. Kudaor još uvek nije povukla. A da biste razumeli o kakvoj se radi, o kakvoj poziciji moći se radi i uslovljavanju pritom, podsjetit ću da je da su uslovi koji su nama bili predočeni da bi ostali ovdje sljedeći, a to je da Kudaor preuzme upravljanje našim udruženjem, da Kudaor preuzme upravljanje centrom i tek pod tim uslovima naše udruženje bi moglo da bude deo asocijacije koju Centar za nove medije Kudaor osniva. Smatramo da su ovi uslovi nedostojni svih nas, nedostojni onog nekog aktivističkog momenta, nedostojni on vrednosti civilnog društva. U tom smislu, vrednosti za koje se mi založimo su vrednosti slobode, jednakosti, zajedništva, solidarnosti, samoorganizovanja, međusobne emancipacije i podržavanja. Koliko kod Kudaor grepa da jeste ono, da je to ono iza čega oni stoje. Vi kad imate ovakve ultimatume, jasno je, bar i nama je jasno, da ono što smatramo da iza čitog projekta, ovog čudinog projekta stoji, jeste da se uspostave praktično odnosi hijerarhije, dominacije i kontrole. Ali sad da završim sa tim, pokušam da ponovo, ako je nešto ostalo nejasno, da raščistimo naše pozicije. Ukoliko budete imali još pitanja vezano za trenutnu situaciju, ali evo da kažem koga god interesuje šta se sad dešava, koji su procesi trenutno u toku. Trenutno fondacije Schulhetenleben SHL i Centar za nove medije Kudaor pregovaraju o prenosu vlasništva kuće nad kućom. Dakle, da o tome da Kudaor preda vlasništvo SHL-u nad kućom. I pregovori su oko toga i tu SHL decidan da Kudaor povuče ovaj raskid ugovora i da nam ostavi vremena da se sve tri strane dogovore, sve oko čega se još treba dogovoriti. A zbog čega? Zbog toga što SHL smatra da naše udruženje treba da ostane u kući i da nastavlja da upravlja centrum. Ali kao što sam rekao, mi pokrećemo sad javnu debatu u Crnoj kući, pre svega da bi čuli ostalo svedočanstava o tome šta je kuća jeste, šta je bila za nekog protagonista. Dakle, ponovo i ovaj krug koji ćemo mi ovdje pokrenuti nisu svi protagonisti sa nama i u tom smislu jako je teško rekonstruisati čitavu priču o kući. Ja se samo sećam kada sam počeo, ovdje sam od 2010. Mislim da nije bilo, jako puno pojedinaca je prilazilo i jako puno, svi su govorili jedno. Isto, da nije bilo mene, ne bi bilo CK13. U tom smislu, svi smo mi ovdje naravno, a drago mi je da su pristali da prvi klub razgovora o Crnoj kući otvore pre svega Petar Atanacković,
ministra, jedan od osnivača Crne kuće, zatim Jelena Tivšin, jedna od osnivačica udruženja Omladinski centar C15, Adrian Kuluc, neće biti aktivista, jedan od pokretača Dublje građe. I sa nama je isto Damir Bojić, trenutni član kolektiva CK13. Moje ime je Ozan Lazić. Dakle, pokrenuo bi Petra, ako se slažeš, prvo sa Petra tu? Petra, nadam se da si čuo. Petre, mi nismo stigli, ja bih te video prednost budući da si online sa nama i u slučaju da moraš da ideš, nisam sad sigurno kakav ti je plan, ali eto da prvo tebi damo priliku da kažeš pre svega, jer nismo stigli, da viš kako ti vidiš ovu situaciju i isto da nam predstaviš svoje iskustvo i svoje, kako ti vidiš, na koji način si se ti upisao u Crnu kuću i šta je ono što je tebi bitno vezano za opstanak Crne kuće? Okej, hvala prvo na pozivu, ja sam isključio kameru da bi mogao da vas čujem. Uprko svoj digitalizaciji, ja pola nisam čuo od toga što si ti govorio, tako da nadam se da ćete vi čuti mene ako ništa drugo. Uspevam da vas vidim, ali slike tako da imam osjećaj da se uključujem na međunarodnu svemirsku stanicu, sve je jako usporeno i sa određenim delayom, tako da, ali kao fan science fiction materijala, našao sam tu za sebe nešto intimno. Pa da, pre svega hvala što ste me pozvali. Ja sam bio jedan od ljudi koji, dakle, rado sam se odazvao vašem pozivu, jer ja sam bio jedan od ljudi koji su osnovali Crnu kuću i koji je još uvijek emotivno vezan za Crnu kuću, za razliku od mnogih drugih koji su u emotivnu vezu odavno prekinuli. Tako da svaki put kada dođem u Srbiju, odnosno Novi Sad, obavezno sratim i u kuću da vidim šta ima novo. A ne jednom se sretali i ovdje kod mene, tako da... Ne, bilo pitanje, moje iskustvo, da. Kako vidiš ovu situaciju uopšte? Pa ova situacija... me nije toliko iznenadila, s obzirom da pratim razvoj Crne kuće zadnjih 13 godina, dakle od osnivanja, i zapravo pitao sam se kako će se cijela ta kombinatorika sa početka rada Crne kuće raspetati na kraju, a to znači da jedni ljudi prave program i vode kuću, a drugi ljudi formalno imaju kontrolu i vlasništvo nad kućom. Meni je bilo očigledno da to može da eksplodira, odnosno da dođe do izvesnog konflikta u jednom trenutku, a nije da nije, zadnjih 13 godina bilo je konflikat, a ja sam učestvovao nekoliko i ispratio nekoliko sa strane. Tako da s te strane situacija nije nešto naročito iznenadila, odnosno razvoj situacije. Ali sa druge strane, naravno, postojala je kod mene nada da će kuda ovog posto logički privesti svoju ulogu u CK13 kraju, to je da činjenica da ni na koji način nismo učestvovali u razvoju Crne kuće u posljednjih nekoliko godina, dakle, da samo treba da zaključite predajući vlasništvo vam, jer to je za mene bio nekako logični razvoj događaja, mada
poznajući jak ti je, to jest i otca i njegovu sekretaricu, bilo je teško očekivati da će oni tek tako odustati od mogućnosti da vas kontrolišu. Ja sam ne znam u kakvoj situaciji kuda ovaj trenutno, šta oni rade, da li nešto rade, pošto se kuda ovaj prema mojim saznanjima sastoji od dakle, jednog direktora i jedne sekretarice, to nema nikog ko radi projekte, nema nikog ko bi bilo šta drugo radio u programskom ili projektnom smislu. I zato mislim da je to je u stvari s njihove strane neka vrsta otrničkog poteza. Bilo da zagrabe resurse, CK13 ne bili sebe nekako održali u životu, jer su oni također kao organizacija praktično odgovorili. Moguće da imaju i neke volontere u međuvremenu, ali ja sad nisam, sigurno ne pratim ove stanje kod njih, tako da... to je otprilike ja kako vidim neku situaciju, dakle ništa novo, nikako veliko iznenađenje, a vama ostaje da se borite za tu kuću, jer bi bilo, mislim, nemate ništa drugo, nemate nikakve druge rešenje, osim da se borite do kraja, pa kako vam bude pobedili ili izgubili, mislim da je, što se kaže, pravda na vašoj strani, imate masovnu podršku, to je očigledno, i to je odlična stvar, i zato ne smete da odustanete od te borbe. Eto, kakav će biti rezultat, to nažalost ne zavisi samo od vas ili samo od ljudi koji vas podržavaju. Praktično s tvoje pozicije kao osnivača kuće, dakle kako je to u početku izgledalo, koje su to bile dinamike i koji su bili izazovi kad je u pitanju zajednički rad na upravljanju jednim javnim prostorom? To je bilo ovako, čuo sam te. To je bilo vrlo formirajuće iskustvo za mene. Zapravo ne samo za mene, za većinu nas ili za skoro sve nas koji smo se našli na početku rada Crne kuće, to je nama bio prvi pravi veliki projekat. Odjednom smo se našli u situaciji da imamo svoj prostor i da smo mogli da pravimo svoj program po raspoloženju, što je naravno otvorilo prostor za ogroman entuzijazam i rad, ali mnogi su se vrlo brzo i istrošili. Mi smo se naravno vrlo brzo upleli u klasične grupne dinamike koje proživljavaju sve grupe na početku svog rada, dakle onako eksplozivni uspon i rast, entuzijazam, pumpanje, i onda u jednom momentu stiže zavoj i onda kreće amplituda se menja i kreće pad, tako da smo mi već posle jedno 6-7 meseci, dakle pa i ranije zapravo počeli da gubimo ljude. To je posle krenulo u nekom drugom pracu, ali stalno smo imali ono vraćanje, pa povraćanje. U suštini to iskustvo prvih, ja sam intenzivno bio u kući, dakle, od samog početka i prvih godinu i po dana rada. Posle toga sam bio, samo sedeo u tadašnjem, to se tako zvalo, programskom odboru, koji se susretao tako jednom nedeljno da bismo predali o koje kakvim temama. Ali u tih prvih godinu i po dana rada, naš rad bi se mogao sumirati
gledati na korak napred, dva koraka nazad. Tako da sam ja zapravo i dalje, 13 godina kasnije, vrlo prijatno iznenađen da CK13 još uvijek postoji. Dakle, mislim da je to najveći, najneverovatnija stvar u celoj priči, jer sudeći po tome kakvi smo mi bili na početku, mislim, mi koji smo osnovali CK13, mislim da kuća verovatno ne bi preživjela duže od 2 godine, međutim, evo, 13 godina je prošlo. To je sad sasvim druga priča, mnogo ljudi prošlo kroz kuću u različitim fazama i to je sada sasvim drugačija priča i sad bih jako izveo ako bi kuća sad u ovim okolnostima bila zatvorena. Zaista nema smisla da se desi tako nešto, da se to dogodilo 2008. ili 2009. To je bilo potpuno logično. Grupa ljudi koja je zagrizla više nego što je mogla da sažvače i prosto sagorela i projekat je propao. Ne bi bio ni prvi ni poslednji. Ali sad, na već nekog 15 godina, kad se sve to toliko uhodalo i Crna kuća predstavlja vrlo bitno ili jedno od najbitnijih mjesta na mapi u gradu, se tako nešto dovodi u pitanje, ne nalazi da je to skandalno, ali da, znajući ljude koji su u igre, također, mislim na ljude iz Kudaorga i neke ljude iz njihove orbite koje znam također lično, ništa me ne može iznuti, toliko od mene. Hvala Petre. Ostani sa nama još, koliko si u mogućnosti. Sad bi dao reč Jeleni Fipšin. Znači, osim što si jedna od osnivačica udruženja Olimpijski centar CK13, bila si prvo možda i kao volonterka, jel? Tako se dobro sećam, u Crnoj kući, programska umetnica. Pa opet volonterka, isto jedan, jel? Da se sećam, jedan poprično predan odnos prema kući i prosto neko zalaganje za pokretanje raznih programa unutar kuće. Ako hoćeš, možeš s nama podeliti tvoje viđenje u celoj situaciji ili možeš prosto pričati praktično o svom iskustvu i kako znači za tebi. Da, se malo drugačije u odnosu na kasnije ljude koji su dolazili u to vreme. Ja sam pokušala na moj tekst za ovaj članak, glasila sam za koje sam napisala 2017. Pokušala sam da nekako prođem kroz to prethodno sad u ovom periodu, ali emotivno odvojena od toga. 2004. 2005. u stvari počinje ta priča traganja za nekim prostorom u Novom Sadu. Ja kao članica NGO tada, sa 18-19 godina koliko smo tad imali, društvo koje je napravilo jednu organizaciju, smo počeli da se povezujemo sa drugim ljudima i znači da zaista potreban prostor. Mi smo na poziv raznih organizacija učestvali na projektu koje se zove Pokretanje desnog ekstremizma i to je do 2005. godine, tokom leta. Taj projekat traje 2 godine i imaju za cilj da okupi ljudi iz raznih organizacija, neformalnih grupa i na taj način započe neku saradnju koja će vidjeti kako u stvari moguće neko funkcionisanje. Tada u Novom Sadu nije bilo uopšte prostora, kulturni centar kao tako uopšte nije postojao, tako da čak i gradski kulturni centar nije obavljao posao gradskog kulturnog centra. Tako da počinje priča tada, a sad je to 2020, tako da nekako dosta vremena je prošlo. Ja sam ipak sa svojom kao organizacijom smo odlučili da ne učestvujemo dalje u projektu formiranja kuće
jednostavno nismo se svi složili oko toga i što na kraju sam shvatila da je to najbitnije jasna komunikacija sa ljudima u kojima radiš, da jasno komunicirate šta želite. Ovo što sam kasnije videla, ja u stvari najbitniji činilac bilo kakvih bitnih odnika. Tako da, vreme Peljepetar i društvo, znači ako čitač organizacije koje su tada do 2008-2009 bile u okviru ne samo kao kuće kao projekta, nego ljudi koji su kreirali program koristili prostor. Znači ako Kružok, Apac, Ugor, ovo je društvo organizacija NLO, tek je kasnije Adrian te 2009. ja sam postala volonterka, znači ponovno se vraćam u cijelu tu priču kuće kvalitetnog prostora. Razlog zašto sam se priključila kao volonter, prvo nisam imala šta da radim tada ja. Završila sam fakultet i jednostavno htjela sam da posjetim Vrijeme što više. Tada CK13 je tako reći bio u programskoj krizi i to je ono što većina ljudi znaju, je da posjećenost programa je veoma opala. Ljudi jednostavno su izgubili energiju da se time bave, što bi se reklo došlo do sagorevanja. Ideja jednostavno koje su želeli. Jednostavno su vidjeli da ono što oni ulažu vrijeme nekako se ne vidi to. U tom trenutku, znači, ne znam, mislim, koliko god u stvari kao se menjaju organizacije koje su ovdje, u stvari se primećuje cikličnost. Svi dođu sa puno entuzijazma, pokušavaju da naprave u okviru kuće koja će funkcionisati kao projekat. Takođe, istovremeno moraju da se bave u prostoru kuće i da prave program, što je često teško, tako da dolazi do neslaganja, sagorevanja, nedostatka ideja, tako da smo mi opet došli novi kao volonteri. Krajem godine se raspisuje konkurs oko reći koje bi ozvaničio neki način kreiranje programa, da ljudi budu odgovorni za to, ne samo kao volonteri. Neki način nadomestiti taj nedostatak možda organizacije, dosta da su zašle iz kuće. Nas na početku šetvor, da, većinom žene, što bi rekla. Radili smo program i pokušavali na sve načine da sa jako malo budžeta stvorimo program i da povećamo broj publike koja će dolaziti i nekako da oslušnemo šta je to što mladi treba i žele da vide, da čuju, da stvorimo nove projekte, programe. Ali ono što je bio veliki izazov je da CK13 kao organizacija zvanično nije postojala. E sad, ono što jeste bitno zašto u stvari ova cijela začkoljica postoji je što projekat CK13, projekat je formiranje omladinskog centra CK13, u kojoj su uključene organizacije, neformalne grupe, imaju za cilj samim tim što je SKL odobrio korišćenje kuće, kupovinu kuće. Od početka smo zahtevali da kada se stvore uslovi, naprave zvanične organizacije koja bi mogla onda projekte i finansijski, znači da tražu projekte, fondove, znam tim da bude pravno odgovorna, što je jako bitno za jedan prostor. Retko se dešava da više organizacija bude odgovorna za jedan prostor, to zaista treba, jel, formiranje neke skupštine, dosta sloge i nekako i vremena, toliko vremena, već kako može da provede isto vremena, znači, ono što ja sve li dalje zahtjeva, baš kada smo mi radili program, je da osnažimo naše kapacitete,
to je obuku, obrazovanje vezano za ne samo projekte, nego za vođenje, podvođenje sastanaka, projekata, formalno i neformalno, ono što u stvari nama nedostajalo. Samim tim što smo mi svi sa malo godina prvi put se susretali sa većom pričom, nisu postojala uopšte pravila, znači sva pravila koja postoje ovde od prijavljivanja na dogodu, želiš da nastupiš, želiš da pročitaš poeziju, želiš da osjetiš zid, ništa od toga nije postojalo i barem jedan mislim zašto meni bilo bitno da se jednostavno stvori taj proces gde bi to mnogo lakše išlo, znači da što manje posla kao mi trošimo energiju i sagorevamo na dogovor što sitne stvari, gde će da stolice stoje kad nije program, kako ko će nositi stolove gore, kako se da prijava za program, znači da to sve rešimo kako se ne bi konstantno zamarali raznim stvarima. To je sve bilo izazov, naravno sagorevanje mi se desilo, zato što energiju koju ti uložiš ideje negadne nisu u tako da, mislim, to je neka istorija kuće koja često se ponavlja ciklično i što jeste u redu, ali je najbitnije ono što znanje se nadograđuje. Znači, erozija je jako mala, odnosno da svako će svojim delovanjem nadograditi kuću i program i jačinu i novu publiku. Mislim da je to u stvari najvažnije. Ovo mesto toliko dugo istrajalo. Ne zanima publiku šta se dešava u kancelariji, ko se svađa, da li ko je kupio mleko, zašto nema mleka od soje. Te stvari jednostavno, što kažem, to je sve deo procesa i barem ono što kao mogu da kažem iz iskustva je da jako je bitna ova komunikacija i ono što ne znamo je kako u stvari komunicirati jasno, ponekad formalno izraziti svoje i opet reći u redu nisam u pravu. I ono sve što kao ok, u redu, slabosti postoje kod svih, ego je tu naravno posebno što se svi bavim svojim idejama. Isto je jako bitno da znamo da ako formiramo tim, koje su nam slabosti. Ako ne prepoznamo slabosti, lako može bilo ko da dođe sa nekim crvom sumnje i odmah počne da stvara neke nesuglasice koje možda i ne bi postojala, da komunikacija možda ne, kažem, jasna i to. Ono, mislim, često se dešava da se komunicira e-mailovima, najbitnije je ne trošiti vreme, ja sam koncizan, ono što smo morali da naučimo na sastavnici. Mislim, to je ovako što sad vidim. Da je kao mnogo je snažnije i jače. Da, mislim, tako je sad situacija. Da se ovo desilo, da još gleda devete, ne znam kako bi se rešilo. Kapacitet nije tada postojao, a toliko su svi ljudi želeli i uložili energije. To je kao, mislim, niko ne može biti prepoznat kao ne znam, slaba karika ili tačka, svako ima svoje nešto što je uložio i mislim da smo zato svi ovde, zato što ulažemo nešto. Ne znam, ulažemo pare, mislim, vreme, tako ja sam vidim. Da, koliko god situacija izgledala bolja, ona je u nekoliko bolja, ali baš sve ti izazovi stvaranja nekih mehanizama, funkcionisanja, nekog uvijek iskrsnog s vremena na vreme, naroče kad su u pitanju, jer kad uđe neki novi član organizacije ili
svaki put kako je bilo nešto postoje nekom nivou, uvijek postoji realna potreba da se svi ti mehanizmi iznova i promišljaju njihov smisao da bi zaista funkcionisali. To je nešto što je, barem sa čim se trenutna, da, čim se trenutna ekipa će i u organizaciji suočava. Hvala ti, Jelena. Hvala na ovom prvom krugu. A Adrian, neće biti aktivista, imam pokretača grupa Izađi. Šta prvo mi seniori? Dobro, mislim, ja stvarno nisam tu od početka, ja sam došao početkom 2010. godine i to preko Novosadske lezbijske organizacije Jelene Kostomenova. Znači, Nelo je tad bila zapravo jedina organizacija koja se bavila ovim temama, odnosno lezbijskim temama isključivo. Ja sam tada nekako, završio sam Kroni, ako imate neki stari, možda se sećate. To je bila školica omladinskog rada i zapravo sam želeo taj omladinski rad da nekako kombinujem sa svojim LGBT aktivizmom koji je tada bio trajao preko 9 godina. I prepoznao sam potrebu za grupom samopodrške i to se zapravo i desilo zahvaljujući CK. I prva grupa podrške za mladije muškarce u Novom Sadu se desila 3. marta 2010. godine. Prvi put da se održala takva nekakva grupa dakle, u celom regionu tada, što nekako svi smo bili tada u fazonu, idemo Prajdu, znači ne znam ja šta, aktivizma zapravo se niko nije bavio samom zajednicom koja je negde još daleko ispod u nekim vrlo zamišljenim porodicama, punim mržnje, punim hejta, nisu se tad još se nije autovalo možda toliko kao što je danas, prosto mladima treba nekako slobodan prostor koji mogu da se osjećaju sigurno. Novi Sad to tad nije imao osim kluba u jednoj od katakombi na tvrđavi, jedan vrlo vlažan i nezdrav prostor. Šta je ono što sam htio da kažem na CK, je da sam ja nekako CK video tada kao jednu jaku platformu sa svim svojim politikama i principima i vrednostima i to je nešto što je, ja mislim, činilo ovu priču, što verujem i dalje čini ovu priču stabilnom i što je vozi. Naše je bilo zapravo da ih prihvatimo. Bila je situacija, mislim, ja se sećam da me tadašnja koordinatorka zvala u nekom trenutku da mi saopšti da su mladi koji su dolazili kod mene na radionice na terasi slušali jednu srbijansku estradnu umjetnicu vrlo sporne političke prošlosti i sadašnjosti, trenutno ima koronu, verovatno. I da se to zapravo protivi principima kuće. I zapravo sam jako bio iznenađen kako smo zapravo i to uspjeli da izrazgovaramo i da dođemo do kompromisa da je u redu da ti mladi, slušaju tu estradnu umetnicu kad su ovde, ali ne slušaju svi. Tako da, nekako mi smo na te mlade ugrozili, odnosno taj nekog siguran prostor ili prijedicijalni prostor, nemam pojma. A nismo zapravo ugrozili ni ono što kuća jeste, odnosno nismo dozvolili to na trešnjosti terase dok se to dešava nešto drugo. Samo da vidim pušnice. Da, mislim da to, kao što rekao, znači politike i zapravo vrednosti su nekako bila najveća snaga, a druga stvar je ovo što sam malo prije rekao,
da smo sve uspeli da nekako izrazgovaramo i to bez nekih ono igara, pozicija, moći i sličnog, nego zapravo smo se trudili da svako ko ima nešto da kaže, ima prostora da to i kaže. Ja stvarno sam jako dugo nisam ovde u nekom organizacijalnom smislu, ali verujem da to jeste nekako srži čitave ove kuće i zato sam bio zaprepašćen ultimatumima i ono, skandaloznim stvarima koje su zapravo krenule prema kući. Važno je da kažem da u trenutku kad sam ja boravio u kući, odnosno radio u kući, Izrađi kao organizacija nije postojala. Dakle, to je bila jedna mala neformalna grupa koja je zapravo dobila prostor i dobila šansu da uradi nešto i za mlade u Novom Sadu i za sam grad. I stvarno sam beskreno zahvalan, mislim, Izrađi je sad potpuno samostalna organizacija, vode je sad već neki drugi ljudi, ja sam malo prerastao te stvari, da tako to nazovem. I Izrađi ove godine slavi 10 godina. Mislim da svega toga 3. marta 2010. nije bilo ovde, verovatno danas CK, to jest Izrađi ne bi postojao na način u formi u kojoj postoji, sa istorijom koju ima. Pošto ste svi nešto se dohvatili nekih konflikata, dohvatit ću se i ja jednog jako javnog konflikta, ali samo da vam kažem da nije stvarno sve cveće proleće i uprkos tim vrlo stabilnim platformom koja postoji, lično sam ušao u konflikt u nekom trenutku sa Osadskom lezbijskom organizacijom, odnosno sa njihovom tadašnjim koordinatorkom, i to je stvarno bilo jako gadno, neću da pričam sad nikakve detalje, ali samo hoću da kažem da kuća jeste obezbedila tada platformu, mislim da su se zvali kućni sastanci, ili tako? Glasno ste bili na tom sastanku. Obezbedila platformu upravo za ono o čemu sam malo pregovorio, da se svi čujemo, da razgovaramo, da nekako ne ostane tih nekakvih, ne znam, nedorečenih stvari koji su onda slobodni za razne lične interpretacije. Mi smo tada, odnosno ja sam tada izašao iz kuće, NLO je ostao, posle i NLO otišao, pa se zatvorio, pa svašta nešto, nije ni bitno. To je nešto što sam trebao da naglasim. Ono čime se kuća, koliko sam ja tada uspio da ukočim, jeste najviše bavila, jeste održivošću kuće, u tom nekom programskom smislu, zato što je to bila tema koja se najčešće potezala. Naše je bilo da vidimo na koje sve načine možemo da doprinesemo kući, i ono što je mene tada potpuno iznenadilo jeste mladi koji su dolazili na te grupe podrške su se zapravo vrlo brzo uključili u život u samoj kući, u rad kuće, neki su volontirali u infoteci, neki su kuvali u kuhinji, dolazili smo na velika spremanja, krečili smo potkrovlje, i to je zapravo kuća. Dakle, kuća nije, mislim, ako to uopšte mogu da kažem, nije ničija, mislim, svačija, naša je. I tako smo se mi nekako i ponašali. Ta 2010. i 11. ja se ne sećam sad tačno ko, 11. verovatno, kuća je bila napadana dosta često, razbijani su ovi prozori, bacili su molotovlje i koktele na kuću. Mi smo tada bili u potkrovlju, mislim, mi pederi. I ono što je bilo fascinantno tada jesu da su ti mladi gej ljudi bili spremni da brane kuću. Ja sam bio u fazonu, ok, ajde sad idite kući zato što može svašta da se desi. Ne, oni će ovde ostati ovde da brane kuću. Dakle, to je nešto što treba imati u vidu kada razmatramo uopšte život kuće ili kuću kao kuću samu. Dakle, nije kuća vlasništvo kudor, jeste pravno formalno, ali vlasništvo jeste svih tih ljudi koji
radili ovde ili dolazili kao korisnici nekakvih programa koji su se organizovali i ne znam, volontirali u kuhinji ili jeli u kuhinji zato što nisu imali para za drugi obrok. Dakle, ti ljudi su vlasnici ovde. Ne budi zao. Ja bi sam samo mali komentar, svećam se koliko je bilo potrebno vremena da mladi gejevi siđu i u dvorište. Svećam se toga, yes. Ali isto svećam toga kako smo na tim kućnim sastancima, to se i Jelena seća, kako su mnogi od nas po prvi put imali prilike da čuju i učestvuju u raspravama o tome šta je, neka, šta je politika. Da. A onda još kada prisutno... Šta je bezbedno, šta je radi... Da, šta je politika, sve kažu uopšte, a kamoli kada se sretnu, kad se sretnu dve politike koje sad treba da iskomuniciraju, to kažeš, neku zajedničkost, u tom smislu smo se zaista svi, tad svi smo se učili, ne učili, svi smo tada gradili neke stavove, prisustvali kroz zvurne rasprave, mnogima od nas tad nije ni bilo često ni jasno o čemu se radi, pa vam potrebno neko vrijeme da shvatite šta se desilo. I ponovno vi imate neku vašu perspektivu, a ponovno ste neki način i unutra i van toga, to su te dinamike kuće koje su prisutne. Da, samo da pojasnim zašto je tim mladima trebalo puno vremena da siđu u dvorište, zato što svaki put kad bismo mi završavali, tipa za pola sata ili sat vremena kreće svirka ovdje. A onda se već okupljaju neki mnogo strašni ljudi u crnim majicama. I onda je trebalo vremena zapravo da ti mladi ljudi koji su do tad videli samo jelo, to je ona katakomba na, to je stojiš, ali taj klub, do tad su videli samo to, vide i neke drugačije ljude, pripadnike druge neke subkulture koji slušaju nešto drugačije osnovno od ove za koronu. Tako da nije, mislim, dobro, ne znam, fascinantno je čitav priča, ali neću to oduzmem. Da, možemo i nakon zvaničnog razgovora i detaljnije svako može pogodina da pita slobodno. Pa, da zatvorimo klub, ovdje prvi klub sa Damirom Bojićem, mojim kolegom, sabornikom iz CK13. Damire, da li bi ti, ja bih te zamolio da nam predstaviš šta je ono što je po tvom viđenju kuća sada, šta je sad naša organizacija i koje je tvoje iskustvo rada u kući, mislim, koliko kraće može. Da, ja imam, što se tiče nas koje smo sad govorili, moje, meni je višestruko više puta iskustvo veće u smislu posetioca i osobe koja dolazi ovde nego osobe koja stvara. Tako da mi je ovaj, tako da mi je bila da, to je nekakav bitičak, nekakav proces, sam ostao, samo pokušavam se setim kad sam ja bio ovdje i šta sam tada radio ovdje. Stvar koja meni nekako to, šta je uticao na to da ja dođem u policiju koju sam došao, jeste to što sam, ja sam osnovao svoje udruženje pre nekih 10 godina, nakon nekog perioda sam to putem Europsku volontarsku servisu završio u Italiji, tamo bio godinu dana u jednoj levičarskoj komuni. I nakon toga sam imao priliku da učestvujem u nekom projektu koji bi podrazumevao da nađem jedan prostor sličan tome i da nađem neki prostor bilo gde drugde. Meni je bilo logično da ta moja lokacija van te regije Lacije bude upravo Crna kuća, zato što sam prepoznavao slične vrednosti, prepoznavao programske stvari kako funkcioniš i u kojem je bilo jako bitno. To je pravi završilo tako da sam ja, kada se to sve završilo, dobio ponudu da radim ovde i to je ono što je nekako meni iskreno značilo, da sam imao priliku da stvari koje su neke moje odlične vrednosti mogu da, ne da primenim, ali da, kao da imam priliku da u tome učestvujem. Ono što, da, meni tako kao prvo osvježenje jeste to što je horizontalna struktura, znam da to zvuče jako čudno, ali da pogotovo ovdje, ali meni to jeste, mi sada kad slušam Jelenu i kad slušam Marijana, da govori o nekim stvarima kako to funkcionisalo ranije,
kakvi su svi problemi postojali, ja mogu da razumijem zašto neke stvari koje mi radimo danas radimo na taj način. Zato što smo učili iz greša, to je učili o sve greše koje su bile ranije, a onda smo pokušavali da promijenimo. Ja sam ovdje 3 godine i ono što sada govore moje starije kolege, starije po smislu broja godina, broj godina CK, neko smislu. Ali to je nekako imam utisak da nismo imali kompaktni kolektiv i federalno. Imamo ljude koje zaista radi na stvarima, pokušavaju kao da realizujemo stvari. Mi imamo konflikte, priča se ovdje o konfliktima dosta. Mi imamo konflikte, naravno svakodnevno, ali to su konstruktivne stvari kroz koje mi dolazimo do rješenja. Meni jedna stvar koja meni znači, ako sam neke stvari ne razumijem koliko dovoljno ide, ako sam neke stvari razumijem više, jeste da imam priliku da razgovaram, da imam feedback u stvarima i da mogu da kasnije da učestvujem u rješenju. Zbog toga mene je cijela ova situacija sada sa Kudom. Ja o Kudu ne znam, nisam znao prethodno ništa. Znao sam da su, kada sam se raspitao, znao da su osnivači, ali kao generalno nisam nikakvo iskustvo ranije. I ja mogu stvarno da govorim, znači stvari koje govorim sada ovdje, ja sam osjetio na svojoj koži i bavit ću ovdje godinu nešto dana što traje ova cijela situacija. Jer upravo stvari koje oni pokušavaju da nama spočitaju ili koje nekako na neki način pokušavaju da prikažu u javnosti kako su problematične, ovdje to zaista nije stvar. To, ako je i bilo, možda je bilo ranije, ali to i ni tada nije bilo na taj način koji su oni govorili o tom. Tako da je meni cijela ta situacija jeste da imamo ekipu ljudi koji je interesnu grupu koja pokušava da iskoristi cijelu situaciju, ali mislim da imamo kolektiv koji, ne znam, barem na osnovu svega ovoga je nikad kompaktniji i jači, koji može neke stvari da reaguje. I ono što je također bitno i važno jeste da imamo ljude koji su prolazili kroz kuću, ljude koji posećuju kuću, koji znaju kontekst na koji nas podržavaju. Ne mogu se žaliti. Dakle, ja zanim pa okrugli sto, ako neko ima nešto da kaže, ne da pita, već da kaže da nastavi put slobodno, ili da pita, naravno, ali ko hoće da, kako god. Kvalitetnim, pardon. Kako neko nešto nije jasno, ne znam sad kakva je situacija, zašto se ovo dešava, što se dešava slobodno, je sad. Da, zapravo, ja nisam dugo na ovom sobi prvi put sam ovdje. Čula sam, zad sam u kuću i pričaju ljudi jako otimne stvari o kolektivu. Ali ono što me zanima kako sam počela se raspitujem šta se dešava, kakva je pravna osnova, ko to pomišlja traži. Bilo mi je zanimljivo, odnosno zapitala sam se i par ljudi oko mene su se zapitali zašto se nije otvorila ova diskusija sa predstavnicima Kuda, odnosno zašto mi nismo mogli da imamo priliku da čujemo jednu drugu stranu priče na isto mjesto, ili možda je bilo jedno samo obavešteno. Pa, sam vidjela. Ja sam Mislim, ono kako ja vidim zašto stvari nastaju ovdje, je fondacija SPL je odobrila projekat na kuća CK13 sa uslovom da se vremenom stvori kolektiv koji bi stvarao program odavde, znači mogućnost deljenja prostora s drugim organizacijama, također da se ustupa prostor drugim organizacijama, ali ono najbitnije je da ako već neko provodi vrijeme ovdje je osnivač udruženja kao tako, koji garantuje ostanak u kući, da mora da učestvuje u programu. Sad ono kako sam razumjela, organizacija koja je potpisnica jedan garant samog projekta,
nije bila prisutna programom, samim tim, po meni je tu kao osoba koja je potpisala ovaj osnivanje samog udruženja, meni je možda malo, kao kažem... Debilno da ne radiš nešto 100 godina i onda odjednom... Da, mislim, možda kao eto, ne znam, bi se kao rešio problem time, ne osnivanjem sad nekog novog udruženja, kako što ono kaže, nego jednostavno kao želite da učestvujete u odlučivanju, morate da učestvujete u programu, morate biti prisutni fizički. E sad, samim tim što ne možeš da... Doprinosiš? Da, doprinosiš tome, onda nekako gubiš svoj položaj i nekako... To ti je u principu kao odzajanje djece. Znači imaš ćala, imaš kjera. Ti jedno uvek više podnosi žrtvu, dok drugo, kad dođe do razvoda, zahtjeva ne znam nešto. Jeste, ali kad dođe do razvoda, sud hoće čuje obe strane u ovom slučaju. A, zajednica bi imala koristi od slušanja. Dakle, u principu tvoje pitanje je bilo čoku do... Da, mislim da ja osim saopštenja njihovog nisam zapravo čula ništa više i moje pitanje je da li ste vi probali da napravite tu vrstu otvorenog dijaloga, kome će učestvovati zajednica koju vi okupljate ili ne? Mogu ti ja reći da znaš osobi iz Gunde godine, kao ja ne bi to postavila. Evo ja ne bih da ga dobro. To su nikoli koji vole na tuđu i baš ne rade nešto, to samo te crne kuće. Da mogu ja da probam da govorim, mislim, pošto... Mislim, njih se greba uvek u tuđu. U principu mi smo htjeli još i ove pregovori traju dosta dugo. Mi smo bili više puta iskušenju da izađemo u javnost s ovim. Međutim, izašli smo onog trenutka kad smo dobili otkazni rok, kad smo dobili zahteve koji se tiču praktično preuzimanja, faktičnog preuzimanja organizacije. Tako da, posle toga za nas više nema, u ovim ustavima za nas više nema razgovora sa njima. I upravo to što si rekla, sud hoće da čuje obe strane, možemo svi da eventualno na sudu samo. Mi možemo svi da idemo samo na sud, toliko je naš odnos postao odnos jednog međusobnog, da kažem, nepoverenja i s obzirom da je svaka organizacija izašla sa svojim zakonima, među kojima nije moglo da se nađe neko zajedničko rešenje. A otvoriti jednu debatu zajedno sa njima, mi vidimo samo u tome, ne znam, dati onda nekome drugom moderaciju. Čak je i to bilo, kako kažem, onda i vi morate postati, kako kažem, pred kim otvoriti i sa kim još otvoriti tu javnu raspravu, da vi ne bi bili samo publika, a mi se nadmetali u tome, ne daj Bože još u tome, ko će doneti lepšu viziju, ideju razvoja za koje sad treba aktivistička zajednica da se opredeli, što su nam zamerili da su naša saopštenja nečitljiva, nekomunikativna, da su hermetična, da ne komuniciraju sa zajednicom, da ne ističu naše vrline, prednosti i dostignuća, a da su njihovo saopštenje jedna jednostavna poruka da oni žele bolje. U principu klasično NGO sranje. Ali ne, razgovor sa njima više nije moguć zato što je došao do tačke međusobnog isključenja, da neko iskoristi reč neprijateljstva, ali u smislu jednog političkog neprijateljstva, a to znači da ostvarenje njihovog interesa i princip njihovog organizovanja i postojanja isključuje ostvarenje interesa CK, kakve mi do sada mislimo da je neki interes ili i princip organizovanja. A sve to se zapravo protiv... I ne može, može ili jedno ili drugo, zato razgovora više ne. Sveko oni su postavili nama ultimatum. Dobro, imaš red, ali... A, ja sam čuo. Ja sam.
Da, u stvari, lepo se rad, moje pitanje dolazi iz tog političkog konteksta. Mi živimo u društvu u kome nema dijaloga ni jedne vrste. Moje pitanje je bilo prosto ako ne dođe odavde iz sektora, odakle bi došlo, zašto se to sad ne bi pokrenulo. Ali dobro, ako ste, nije... Jeste upoznate sa njihovim uslovima prema organizaciji? Da, evo, to tome se radi. Ja mislim da, ja sam čitala vaše saopštenje, čitala sam njihove saopštenje, nisam ulazila u osnivačke akte i slično. I nemam dovoljno informacija i postavila sam pitanje gdje bi mogla doći do obe strane. Koje bi, u kojoj iz organizacije, iz koje su se organizacije? Zora Nova. Da se zamislite da dođe neka druga organizacija, vi ste u sad nekom prostoru i organizacija koja je vlasnik tog prostora u kom ste i kaže vam uslovi da biste vi ostali ovdje, jeste da nam date 51% članstva u vašoj skupštini. To je ono što smo mi dobili. Od... Ne samo to. Da se vrate zastupničke pozicije članovima KUDE u udruženju. Da imaju većinu u upravnim telima udruženja i 51% u skupštini, ne znam kako to. Osim da donesu neko fantomsko članstvo, ne znam nijako što rade političke partije, otkud ja znam da dovedu neke ljude služiti. Možda ide sad u vladinsku. Ili, oni kažu, a to je naše osnivačko pravo što je totalna, ono, zlog. Oni su misli to će da puste, a mi se nismo osnažili tokom ovih godina pa da znamo da li postoje u aktivističkom sektoru i u udruženjima građana nešto kao što je osnivačko pravo, mislim, ne postoje. Da, i oni bi, znači, oni bi se... Stvari, zato mi je bilo pitanje zapravo na osnovu kog pravnog svojstva oni traže deo vaše skupštine. Nikad, na osnovu ničega, na osnovu drugog uslovljavanja. Ili traže pravo veta, pazite, to je jedan institut koji se problematizuje u Savetu bezbednosti. A ne da se uvodi u druženje građe. To je svakog uslovljavanja, to je uslov jer znaju, ove kako se zove, jer znaju da je ova organizacija građena s obzirom na to da je organizacija nastala da bi vodila centar. I znali su da ako nas uslove da kažu nećete biti više u centru, osim ukoliko ne date da se vratimo kao većina, oni su išli na to da smatraju da naša organizacija više nema smisla ukoliko nismo u centru i da ćemo po svaku cenu pristati da ostanemo u kući. Međutim, ono što se desilo, desio se, to je kažem Frankenstein, a to je da zaista je nastavak ove organizacije koja bi okupljala razne ljude, što je rekla Jelena, koji su trebali da dođu da prave programe, dovela do toga ne da je nastao tim koji je sposoban da napravi programe za kuću, nego je stvorilo organizaciju kojima više kuća nije ni potreba da bi radila svoj program. To je, kako to kažem, stojim dobar iza toga. Mnoge stvari koje radimo, doslovno možemo raditi i na ulici, s jedne strane, s druge strane možemo jednako da postojimo u drugim postojećim prostorima po sve organizacije koje su bez prostora. U tom smislu mi smo spremni da ostanemo bez prostora. Mi nećemo preuzimati odgovornost za ovaj prostor onog momenta kad dođe vlasnik, kad dođe neko ko ima poziciju da odlučuje ko i pod kojim uslovima će ovdje biti za nas. Ova kuća više nije naša kuća. Nije mesto slobode, što se nas tiče, mi idemo da tražimo fizički negdje drugdje, a naravno što se tiče organizacije, organizacija će nastaviti da postoji i naravno sa svim reperkusijama koje postoje, a to je da smo sad, eto, i mi još jedna organizacija bez prostora. I zato smo i pokrenuli čitavu ovu raspravu jer smo svesni naše odgovornosti i zato kažemo kuda org je sposobna da kaže da njima laska što nas ljudi podržavaju. A ja kažem, ja ne znam ni koga ljudi podržavaju, da li baš podržavaju nas, ne mora niko da podrži mene, ali podrškom za centar praktično ljudi govore na koji način su oni involvirani, kao oni, ne kao mi koji će nastaviti, nego koji su način oni involvirani, na koji način njima znači da ova kuća opstane. A što se nas tiče, ne mora da kuća opstane kao ovaj fizički prostor po svaku cenu, što se nas tiče, apsolutno to nije ulog. Ulog je da ako opstane, da opstanu svi principi slobode i slobode autonomnosti. To je uslov da bi naša organizacija ostala u ovoj kući.
ali nismo ni samo ni mi ovde, ovde su još dve, ovde su još dve organizacije, ali eto, to je sad, da pokušam da razjasnim, ako neko ima dilemu, budući da je Kodora rekla da mi branimo ne znam kakve pozicije, kakve poslove, pa mi smo ih pravili, nije ih pravila ona, mi smo ih pravili, mi ćemo ih poneti sa sobom. Možda će oni biti, mi ćemo ih poneti sa sobom, pa ne postoji ni jedan prostor kao takav, ne piše, ona, to, tamo je neki sto sad iznad nas, tu ne piše čije tu mesto, tu je mesto onog koji sede i ne piše što on treba da radi, to ne može niko da vam kaže, to kažemo sami sebi, to kaže organizacija koja tu nešto radi, šta hoće i čime hoće da se bavi. Nam je trebalo dugo vremena to shvatiti, eto, samo pokušam da razjasnim. Ako je praktično, to je što možeš krenuti. Moderiraj malo, pošto imaš mene, imaš Jelenu, imaš Nikolu. Dobro, priča, evo Nikola neće. Meni je to pitanje koje si ti postavila jako bitno, ali je to pitanje koje treba se postaviti kuda orga. Mislim, zašto oni to nisu postavili? Zato što su oni sad u odnosu na CK13 kolektiv u poziciji moći. Jer oni mogu da kažu, letite napolje, ako oni sad imaju neke... Oni sad imaju nekakvu ideju da, ne znam, originalni ideje Crne kuće, da to treba bude više organizacija koja će da vozi, koja će da vodi, kao što je Jelena pričala, pa se tu svašta je izbogađalo i na kraju dolazimo da imaš jednu organizaciju koja se kao suštinski bavi kućom i kao druge organizacije koje koriste prostor i prave program i šta te ja znam. Sad ako su oni već imali tu ideju da oni hoće da vrate i ostvare originalni ideju program, mislim pa što to nisu uradili kad su mogli, nego su oni napravili, oni su isto imali nekakav poziv pre, ne znam, dve nedelje, pa kao što to nisu uradili pre 10 godina, ili pre 5 godina, ili pre 7 godina, mislim, jer kao, meni je to, njima, ili, da, znaš, ono, jer kao, mislim, s jedne strane imaš to, kao CK kolektiv koji, mislim, naravno, neko tu uslovljava i kao, a oni su, mislim, oni su u poziciji moći u odnosu na CK i imaš SKL koji su u poziciji moći u odnosu na UDOR. I onda imaš te tako levele i ono. To što se rekao na početku, praktično SKL sad je u procesu pregovora sa UDOR, da se na njih prenese vlasništvo nad kućom. I u pregovorima su oko toga da Kudor povuče prekid, raskid. To kako bi oni dobili više vremena da se formalizuju svi zahtevi SKL-a sad prema Kudoru. Eto, to je trenutno stav. Jer, ukoliko mi sutra izađemo iz kuće, SKL pokreće hipoteku koju ima i kuć, ako kuda odlazi dug, kuća je njena i može da radi s njim što god hoće. Hodiš na zgradu. Može što nije. A ako nema da plati dug, kuće ide na prodaju. SHL može, tako smo rekli, kroz neki dugotrajan sudski proces ipak da dođe do tog vlasništva, ali to je ne. Jelena, šta je? Da, samo sam htjela da tu situaciju objasnim, ali obrnuto. Kada se pokrenuo projekat Crna kuća, Crna kuća je projekat, što znači da je SKL kao fondacija imala ideju da podrži neku, mislim kao super ideju, više organizacija, ali samim tim da projekat mora biti samoodrživ jednog dana. Da organizacije koje učestvuju u programu i odlučuju o programu moraju održavati kuću jednog dana da pravno budu odgovorni za to. E sad, pošto to je jedini način da postoji, način da se dobije projekat i samim tim da SL podrži ideju je da postoji neka garancija. A jedinu garanciju koje mogu da daju u tom trenutku i grupe organizacije, jedini koji su registrovani, koji su bili tuda. E sad, u tom trenutku jedini način da u stvari se nastavi projekat, jel, da postoji garant. SKL ne daje garant kudi kao kudi, nego kao garant za program koji će da se odvija, jel? Za organizaciju. U 2011.
kuda odviš od osnivanja udruženja? Ne, ja se pričam za osnivanje, kako je u stvari došlo, na šta se oni pozivaju. Ja sam mislila da ti već došla. Ideja SPL-a je samim tim bila da mi ne možu, kao oni ne mogu da garantuju nešto što nije samo udruženje. To je privatni klub onda, ako nije samo udruženje. Ako je samo udruženje, to znači da je nezavisno i to je najbitnija, u stvari, činilac svega postojanja, ono da smo centar CKD mjese, da bude nezavisno. Nezavisno ne samo od tržišta koje postoje oko nas, nego nezavisno od toga da odgovara za sebe. Oni su insistirali te 2009. i 2010. da kuća mora da ima organizaciju jedne koja će da je predstavlja kao cijelo telo iz kušti. To je ona mislim centar CKT, organizacija, ono što su napisali. To su organizacije sve koje su učestvovale, bile prisutne ne samo programom, nego su koristile prostor. To znači da je dogovor da ako koristiš prostor, moraš da imaš javan program. I to je ono u stvari što fondacija garantuje. Ono što, kako kažem, je cilj da bude samo održivo. E sad, ako se promeni nešto u toj ravnoteži, kao što se sada dešava, da se poremetila ravnoteža dogovora, nešto mora da se menja. E ono što se poremetilo, kako ja vidim, pošto neko jelo, pošto nisam više i vodu za odlučivanje, ja mogu samo to s polja da gledam, a to je da omladinski centar CKD Kineska organizacija postaje sve više nezavisna, odnosno samoodrživa. Program, koliko sam videla, SPL bi zadovoljno program, mislim da nije, ne bi podržavati. Prilično dobro, deci, oni podržavaju ono što je dobro za lokalnu zajednicu. Ceo cilj projekta je bilo da ono što je dobro za lokalnu zajednicu, ako je loše, oni ne vide cilj projekta. To nije onda ostvaren cilj projekta. Tako da ono što vidim kao na početak da se vratimo pa sad ponovno da gledamo je da ako se ugrozi nešto od te ravnoteže, nastaje problem što se sad traži. Ja nažalost moram da zaključim zbog vremenskih razloga, puno je sati, a ne zaključujem je nikakvim zaključkom, osim toga da mislimo da su potrebni još ovakvi formati. Da govorimo budućnosti. Petre, ti možda ti nešto da kažeš možda? Ne, ja samo pratim diskusiju koliko mogu, u suštini Jelena je dopunila sada i još različite ljudi, ja sam ne umjela da prepoznam lica, jer toliko zamrljano da je ono Pac-Man grafika iz 1986. Tako da je ovo specijalno u ovoj konferenciji, ali baš sam vas čuo ako vas nisam video ko to govori. Tako da, okej. Okay. Nemam ništa da vam dam, ne. Jako je, A nadovezila bi se na Jelenu koja je, mislim, sve vreme govorila o tome, a da nije to što rekla ovakva koja se hoće reći. Udruženje CK13 nije udruženje u klasičnom smislu, kao što je, na primjer, vi ste prijatelji, aktivisti, radite za oslobođenje, ne znam, žena od patrijarhata i vi imate iste ciljeve, iste interese, iste politike organizovanja, vi odlučite da se registrujete kao udruženje i izgrađujete svoje kapacitete, radite projekte, programe, imate svoje saradnike, koristite. CK nije udruženje takvog tipa, CK je udruženje koje je nastalo od pojedina, od pred udruženih pojedinaca, kolektiva i organizacija koje su koristile crnu kuću za proizvodnju programa i aktivnosti. I tad kad se osnivalo, to su bile dve organizacije, Novosadska lezbijska i Kuda.org, koja ti čak... Mi i ostatak nisu
moguće. I da, pojedinci. Ja ih mogu nabrojati imenom i prezimenom. I svaku sljedeću godinu, mislim, ta organizacija je bila tako, kako kažem, fluidnog, otvorenog karaktera. Ljudi su dolazili, odlazili, smenjivali su se, ono, kako kažem, kolektivi, formati, neke orijentacije, šta je u nekom prvom planu nije, ali i dan danas karakter udruženja je takav. Da smo mi ljudi koji se nismo sreli pre crne kuće, mi smo se sreli tu. Crna kuća je naš cilj. Crna kuća je nas, kako kažem, znači, to je spojila, sastavila. I, kako kažem, sutra će neko izaći, neko će novi doći i tako sve ove godine, mislim, udruženje funkcionira. A istovremeno gradi svoje kapacitete i prenosi ih novim članstvu, novim generacijama i zbog toga može odgovorno da brine o kući kao resursu, u smislu da je isplati, a da obezbedi program redovni, saradnju regionalnu. Da, mislim, karakter udruženja. Mi prijatelji, neki od koji su se sreli. Svi koji su se, dakle, zbog vremenskog okvira moram da zaključim, samo zbog toga, inače nemam šta da zaključim, znate, sve je otvoreno, proces je otvoren, što se tiče svih pitanja, onoga što bi htjeli da podelite, to zaista možemo i napolju raditi, i nakon